Ljudi, ovako, napravit ćemo Vici jedan mali prank, evo ga tu iza mene. Napravit ćemo jedan mali prank, sad ćemo ga poslati kao negdje da nešto ide doniti i onda ćemo kraj njega staviti vagu kao da neko drugi vaga, pokazat ću vam sad natpis što piše, da neko drugi vaga za 1 kunu i da mu je konkurencija da skuplja za pametni sat i za mobitel. Pa ćemo vidjeti Vicinu reakciju kad vidi da je neko stavio kraj njega s vagom i da upravi konkurenciju. Evo sad ćemo pokazati što piše na papiru. Evo ga, obrt kod Nime, vaganje 1 kunu, jeftinije sa od Vice. Nemojte se vagati kod Vice, jer njegova vaga nije točna, skupna za pametni sat i mobitel. Ali on neće znati čemu se radi i sad ćemo vidjeti njegovu reakciju. Stavio, molim. Što ti hoćeš? Hoćeš se vagati? Ne boj me snimati. Ajde, važi se. Pa koje vod stavio? Ne, to je Vice konkurencija, čekaj, sad ga čekamo da... Vice! Dođi, gle ovo, Vice! Gle ovo, vidi ovo! Pogledaj ovo! Vice, brzo dođi, vidi! Neko stavija vagu, Vice! Dođi, vidi! Neko te iskopira! Brže dođi, brže! Brže, ljudi njemu stavljaju novce, brže! Pogle, neki Mime! Pogle! Gle koliko je dobija i pametni sat već i dobija je mobitel. Pogle što je napisao, gle ovo! Pročitaj ovdje, pročitaj što piše. Okreni se i pročitaj. Otrško Nime, laganje 1 kunu, jeftiniji. Jeftiniji sam od Vice. Što piše, nemojte se... Vagati kod Vice. Njegova vaga da. Nije točna. Skupljam za pametni sat i mobitel. Gle, već je dobija mobitel i pametni. Gle, koliko novac je dobija. Ostavi to čovjeku, pošalje na WC. A ko je taj? Ko je taj? Ha? Mime. A koji Mime? Ne znam. A što ćemo sad napraviti? Konkurencija ti je, ti za 2 kune, on za 1, pa svi će kod njega ići. Što ćemo sad napraviti? Pa ne bom moj ili njegov? Pa njegov viš da piše ko Mime, ti si tamo drugi obrt kod Vice. Možda mu ukrasti mu mobitel. Kako ćeš mu ukrasti mobitel? Lip. Ali koji je to Mime? Pa ne znam. I pametni sat je dobija i sve. Pogledaj koliko novac je dobija, vidi ovo, ima ovdje 1000 kuna. Što sad staješ da vidiš, je li točna njegova vaga? A što ćemo sad napraviti? A, je li točna? Vidiš da tvoja nije točna, njegova je točna. Ja bih sam nje neko i ubacija vode. Ali što ćemo napraviti sad s Mimon, reci mi? Ne znam. Što bi ti napravio? Ha? Ne znam. Hoćemo mu baciti ovo sve umore? A? A? Ne, ja ću uzeti sebi kuću. Što ću uzeti? Novce i sve. Ali što kad sam Ime dođe puše u zahod? A nemam tu zahoda. Puše gori kući. A ti moja kuća to bit će iz Zagreba Šibenka. Pa iz Zagreba je došao, ovdje u apartmanu i vidi je tebe i hoće te iskopira. Što ćemo sad? Što bi ti najradije napravio? A ne znam. E sad tužan malo. Nego, vidi, već je dobija sat i mobitel i gle koliko novac. Pa kako bi tužanka, mogu sve pare mu uzeti. Ali dobro uzesti, ali ne možeš uzesti tuđe. Kao što uzesti tuđe nešto, kako? Što ćemo napraviti? Ne znam. A? Hoćemo kad dođe ga isprobijati? Da. A? Jel ovo stvarno nije normalno, jel tako? Pa ovo nije moje, ovo je tuđe, nije mogao sve uzeti, nema Mime. Možete vi napisali, ne niko drugi. Nismo Mime, viš da piše Mime, ima vagu, čovjek ima novce, ima mobitel, ima sat. Pa vi ste smislili. Ko? Pa vi. Ja? Pa ne bi to meni palo na pamet. A ti imaš dobra ideja, onda je Manda napisala. Da nije Manda napisala, kakve ja imam dobre ideje. Dišta, naš to Vice, sidi ti, čekat ćemo mi Mimu. I kad dođe Mime, ali dotle ćemo mu sve ovo uzesti. Lipo ti ovo zapakiraj i uzmi ovu torbu lipo sebi i mi bajćemo mu vagu, umore i ovaj papir i da prostiš koga, a? Jel tako? Kuda ću ja mu vagu pa ću, pa ću više zaradi na 2 vage. Tako je, a što ćemo kad dođe Mime? A, to ne znam. Ako je Mime jak? Slabije kao bačva. A kako kad ne znaš koji je?
A nije ti sve jedno, priznaj. Jer pazi, on je već dobija pametni sat i mobitel i novce. A on, kako on mora znati nikako kad se nije tamo prijavio, ništa nije vidio. Ali ljudi su napisali, ljudi su mekli. Jer viš da je napisao i pošao u zahvat. Što ćemo sad? A kaj je pošao u zahvat? Evo, tamo dok se stiša po bicikli. Ali dok li tebi ideja da sam ja to smislio? Sigurno je Manda napisala. Mande, jesi ti napisala? Ona je napisala. Ti sumnjaš u Mandu, jel? Da nije to neki njezin ime. Da nije to njezin Šime. 100%. Uzmi ti vice lipo sat sebi. To ti je lipo Samsung, znaš. Uzmi sat, uzmi mobitel. I dobro je. A novce? Evo, kut! A čekaj, a novce? Koliko ima? Hoćemo sve uzesti? Hoćemo podijeliti ja i ti? A? Amo podijeliti, a ja ću te braniti kad dođem ime. A ljudi, ne znamo što ćemo napraviti. Vice, slušaj me, da ti kažem, ej, da ti kažem. Vice, nije to mi ime, ja sam to Meka. Samo da vidim kao ćeš reagirati. Jesi bio malo tužan, priznaj. Jel tako da jesi? A nije ti bilo sve jedno, jel? Pogledaj me. A ko će dobiti pametni sat i mobitel? Ja. Jel tako? Je sretan? Da. Je sretan što nemam ime? Da. Opet imaš monopol na rivi. E, a ko je donio? A ja? A ko će? A ti skupio? Evo ljudi, Vica se nije naljutio. Bija je malo tužan. Jel tako da je zbijao? A priznaj. Ko prizna, pola mu se prašta. Koliko je zbija tužan od 1 do 10? 1. Dobro. Eto, evo vidite da je Vice pošten. Nije uopće tija ukrasti novce, ni vagu, ni sad, ni novce. Kući iđu novci. Gdje će novci? Ljudi, pozdravljam vas, Rive, i živili. A obrt kod Vice i dalje ostaje otvoren. I jedini ima monopol. Najveći problem, kud? Kud? Koji kud? Kod? Ja dobro, riješimo mobitel, ajde, ne sekiraj se. Ljudi, pozdravljam vas, Rive, živili na te.